Sada sledi reportaža, iznenađenje, u stvari jedno rođendansko slavlje na koje je naša ekipa zavirila. Neka ovo ujedno bude i rođendanski poklon našem vernom gledaocu Silveru Gerginiću iz Beča. Ako želite da obradujete dragu osobu za rođendan, a ne znate kako, evo pravog saveta – iznenađenje u vidu rođendanskog slavlja. Ovo je posebna priča, 40. rođendan Silvera Gerginića iz Beča. Zabava povodom toga organizovana je u velikoj tajnosti. Za samo 2 sata, dok je porodica bila van kuće, skupilo se odabrano društvo. Roditelji, braća, sestre, kumovi i najbliža rodbina i prijatelji. A mi, kada smo čuli priču, nismo mogli da odolimo da i vama ne prikažemo ovo lepo porodično slavlje. Sve najlepše u životu, puno zdravlje i sreće za mog sina i za celu porodicu. Kako stara narodna pesma kaže, svi se redom veseliše, majka najviše. Mama Jelisaveta ima 72 godine i kao da je juče bilo kada je rodila svog sina Silvera. Kući, sama sam se porodila, sama kući. Stvarno? Da, sama kući. Jo, kako to izgleda. Tako lepo. I koliko je bilo sati? Ne znam, nisam gledala u sat. A recite mi, pa dobro, noć, dan? Dan. Dan. Dok je kum navodno trebao da se sprema za večeru sa slavljenikom, vredno je pripremao dekoraciju. A kako će naš slavljenik odreagovati na iznenađenje, niko nije znao. Nadam se da će biti zadovoljan i srećan kada se ugleda ili ćemo svi da letimo kroz prozor ovako sad, bez njega. Sve najbolje kumu, da 140 dočeka i mi sa njim i da proslavimo i unučiće i sve ostalo. Saznali smo i to da li je slavljenik kao mali bio dobro dete. Igrao se Čekićom, pa posle sa bratom igrao se njihovo poslu. Aha, a Čekić, jel, majstorski? Čekić, majstorski. Pa onda čukaju, pa rasture sve. Rasturu sve i... A kada je porastao i napunio 40, sestra Nena kaže. Mogu da se pohvalim da me sluša i poštuje. Koliko je to, koliko se podrazumeva. Tast Silverov da kaže šta misli o svom zetu i šta mu želi za 40. rođendan. Šta mu želim, sve najbolje. Sve najbolje. Najviše zdravlje i slogu da se složi. Pare dođu i odu. Jeste. A kakav je kao zet? Ajde ovako da ga opišem. Da Bog da ga svaki poželi. Stvarno, tako je dobar. Za mene bar. Mnogo lepih godina i po mogućstvu da da mu krene posao onako pa da ne mora više toliko da radi. Aha, to su žele, super žele. Da. Pridružuju se i poslednji gosti, učesnici iznenađenja, žure jer slavljenik samo što nije stigao. Nastaje velika žurba i zauzimanje pozicije. Lažna uzbuna, sestrić Saša dolazi poslednji i upozorava ostale. Ljudi, katastrofa, ste glasni. I koliko su na početku svi bili složni u spremanju slavlja, toliko je i pri kraju nastala nedoumica. Da li da slavljenika sačekaju u mraku ili sa upaljenim svetlom? A šta da radimo sad sa svetlom? Da ugasimo svetlo. Odluka je pala. Sačekat će ga u mraku. Čak i svetlo na kameri smeta. Pa gasi! Ulaze. Rođendanska žurka počinje. Samo supruga Biljana zna šta se skriva u dnevnoj sobi. Uspelo je, osim konfeta koje u datom momentu nisu ispalile, ali nije ni to toliko bitno. To je samo sitnica u odnosu na doživljaj i slavljenika i njegovih najbližih.
Koliko jedna supruga može da bude originalna u nameri da svom mužu napravi iznenađenje za rođendan, najbolje pokazuje primer Biljane Gerginić. Ja sam mu napisala već sve što sam mu poželjela i što bih htjela da mu kažem onako, ali ovako sad ovako pred svima vama, otprilike da ga volim zadnjih 25 godina najviše na svetu pored naše dece i da želim da barem i narednih 40 kao ovih iza provedemo onako svi zajedno i srećni kao do sada. Skroman je ovaj naš slavljenik, ne želi poklone i da za svoj rođendan izlaže trošku svoje najbliže. Međutim, pokloni svi originalni i trenutno se ispunjavaju velike do sada neostvarene želje. Da ovaj polože za A kategoriju, za motor, to je njegova dugogodišnja želja i evo onako sad smo svi tu zajedno malo, onako svi po nešto zajedničkim snagama da on sad na proleće krene. Da znači nikad nije kasno i... Da, i u 40. Za 50 i dobit će motor. Morat će malo da popričeka. Našem slavljeniku trebalo je vremena da se povrati od iznenađenja i novo pristiglih 40 godina. Samo sam se vratio da popijem kafu i da odemo na večer, da izađemo u restoran. Kako se osjećaš sa 40? Odlično. Ovo mi je prelazni period sad, vidjet ćemo. Potrajaće malo dok pređem iz 30 u 40. Život tek počinje na pravi način. Napokon ste zreli, imate znanje, iskustvo i uslove da svoj život učinite boljim. Ovaj je dan posebna priča, jer on je samo za najdraža bića. Želimo da ti se ostvari svaki san za čitav život, a ne samo ovaj dan.